U avgustu sam došao polovinom prošle godine, znači polovinom 2014. godine, i imao sam misiju i viziju da završim ono što je započeto u prvoj polovini godine, zahvaljujući svrsrednoj pomoći mog uvaženog prethodnika doktora Nenada Ivaniševića. Sve ono što je on zacrtao u svom programu za 2014. zajednički smo uspeli i realizovati. Od najznačajnijih investicija svakako jeste projekat termoizolacije fasade doma u Dudovoj šumi, koji je upravo se evo završava. Malo je došlo do produženja roka, ali zaista zbog zimskih uslova minimalno je produženje, tako da što je najbitnije ovdje kad se završava, nema nikakvih problema oko toga. To je projekat od 10 miliona dinara, znači 6,5 miliona su radovi, ostatak je nabavka termoizolacionog materijala. Tako da ukupna vrednost je oko 10 miliona. Od značajnih projekata svakako bih istakao ono što je bilo obezbeđeno kada sam ja došao, to je bilo 5 miliona i 700 hiljada dinara za projekat grejanja na biomasu u domu za odrasla lica u Čikoša. A uspeo sam u drugoj polovini, odnosno pred sam kraj 2014. godine, da obezbedim i dodatnih 5 miliona da bi se taj projekat iskompletirao, odnosno mogu kompletno završiti. Sva sredstva su obezbeđena od pokrajinskog sekretarijata za energetiku i rudne sirovine, tako da je pokrajina pomogla sa tih nepunih 11 miliona dinara što se tog projekta tiče. Od pokrajine smo dobili još 500 hiljada za javljače požara u ovom objektu, dobili smo 300 hiljada dinara za video nadzor takođe u domu za odrasla lica. Od pokrajine smo uspeli prilikom rebalansa pokrajinskog budžeta dobiti 9,5 miliona nedostajućih sredstava za otvorenu zaštitu, ono što nam je lokalna samouprava u prošlogodišnjim budžetom uskratila. To smo uspeli nekako da dobijemo od pokrajine, naišli smo na razumevanje od pokrajinske vlade, tako da smo uspeli zatvoriti prošlu godinu sa otvorenom zaštitom. Ali najznačajniji projekat koji smo uspeli u prošloj godini ostvariti, opet uz pomoć državnog sekretara gospodina Ivaniševića i resornog ministarstva, obezbedili smo 50 miliona dinara za poboljšanje uslova smeštaja u domu za negu u 27. marta. Naime, tamo su u toku radovi na izgradnji jednog novog, kompletno novog paviljona od 660 kvadratnih metara, koji će biti kapaciteta 66 korisnika, savremeno opremljen kompletno novo objekat, i tu je ministarstvo izdvojilo 50 miliona sa PDV-om, na radovi su 42 miliona, 43 miliona plus PDV, znači ukupno 50 miliona dinara. To je za izvođenje radova ključ u ruke, za kompletno završetak gradnje tog objekta. To su onako najgrublji i najznačajniji projekti koje smo prošle godine uspeli ostvariti. Naravno, imali smo nekoliko sitnih projekata, javne radove za osobe sa invaliditetom i tako dalje. To su oni projekti koji su finansirani od strane lokalne samouprave, od strane nacionalne službe za zapošljavanje i tako dalje, ali su to sve uglavnom projekti manjeg finansijskog obima, tu do milion dinara, milion i po dinara. No i takve projekte smo radili prošle godine. Ono za što se ove godine pripremamo jesu pre svega IPA projekti. Nažalost, ove godine će se verovatno malo kasniti sa IPA projektima, pošto je ovo budžetska godina za Evropsku uniju, Evropska unija donosi petogodišnji budžet, onda očekujemo raspis IPA projekata tek krajem ove godine, odnosno u poslednjem kvartalu ove godine, ali to ne znači da se ne treba pripremati. I u tom pravcu smo ostvarili već neke kontakte sa zemljama u okruženju. Posebno smo imali interesantan kontakt sa Bosnom i Hercegovinom, odnosno upravo sa Federacijom Bosne i Hercegovine, gde smo bili u Tuzli, razgovarali sa ljudima iz Tuzle, i tu se pripremamo za jedan projekat koji bi bio na relaciji Tuzla-Osijek-Subotica u tom nekom trouglu, i tu bismo pokušali da konkurišemo kod Evropske unije sa projektom prevazileženja kulturološkog otpora prema smeštaju starih lica u gerontološke centre. Mi u Vojvodini u ovom trenutku ne imamo tako izražen taj otpor, odnosno ta kulturološka granica je u Vojvodini polako pomerena. U Hrvatskoj je otprilike na istom nivou kao ovde, ali Bosna i Hercegovina prilično zaostaje u pomerenju te kulturološke granice.
i tamo se ljudi vrlo teško odlučuju da smeštaju u domske objekte, u gerontološke centre, u domove penzionera ili kako god se lokalno kolokvijalno oni zvali. To se smatra sramotom za porodicu? Jeste, još uvek postoji ta veliki otpor ruralnih sredina, a Tuzla je, nažalost, nakon rata doživela situaciju da je dobar deo ljudi izbjegao iz Tuzle, a naselili su je ljudi upravo iz ruralnih sredina, povukli se sa planina, spustili se u grad i ta, zaista mislim da je njima potrebna ta pomoć, ali nije loše svakako da i mi ovde u Subotici poradimo na afirmaciji smeštaja ljudi u gerontološki centar, zato što i ovde još uvek postoje određeni otpori. Naravno, kažem, daleko su manji nego u ruralnim sredinama, jer mi trenutno imamo 530 korisnika smeštenih u našim objektima, što je pun kapacitet, ali evo očekujemo neko proširenje kapaciteta. I ono u pravac u kom želimo ići kod proširenja kapaciteta, nažalost, jeste upravo palijativa, to su ležeći bolesnici. Zbog ekonomske situacije u društvu, zbog sve izraženije krize i zbog sve manjih primanja i teškog obezbeđenja egzistencije, ljudi stare svoje drže u kućama do zadnjeg trenutka dok god mogu zbog penzije, da bi penzija ostala u kući. E ono trenutka kada dođe do toga da postanu inkontinentni, da su vezani za krevet, kako se to narodski kaže, onda se tek odlučuju za smeštaj i mi, nažalost, sve više takvih korisnika imamo i zbog toga će i ovaj novi objekat biti upravo takav stacionarno tip, odnosno stacionar, to će biti jedinica pojačane nege, gde ćemo upravo pokušati da takve korisnike objedinimo na jednom mestu, gde je jednostavnija i nega, i zdravstvena zaštita, i hranjenje bolesnika, i tako da sve ono što prati smeštaj takvih ljudi. Od projekata koje još planiramo u sledećoj godini svakako jeste i opremanje tog objekata. Znate, mi ćemo imati izrađen objekat, ali taj objekat treba opremiti nameštajem, medicinskim pomagalima, sredstvima, trpezarije opremiti. Mislim, sve ono što ide u opremanje. Stručni kadar za to? Tu će biti velikih problema. Mi smo upravo neki dan dobili dopis od ministarstva gde se od nas očekuje dodatno smanjenje broja zaposlenih za 5%. An general u celoj državi, znači, ne samo od Subotice. I upravo sam, evo, pre sat vremena potpisao zahtev da se izuzmemo od toga, jer proširujemo kapacitet pod jedan, pod dva, kod standarda. Znate, vi imate broj osoblja se određuje prema broju korisnika. Ali nije sve jedno da li imate 530 korisnika u jednom objektu ili imate 530 korisnika u tri objekta. Vi kada imate u tri objekta, onda imate povećene troškove transporta, hrane, povećene troškove, ne znam, obezbeđenja, svega. Prosto, tri lokacije traže više ljudi. Mi smo na tri lokacije i zbog toga mislim da ćemo morati, ako ništa drugo, zadržimo postojeći broj zaposlenih, jer jako je teško ovako obezbediti. Imamo velike probleme sa zaposlenima. Evo samo poslednji primer. Imali smo dva mlada momka, 27-28 godina, koji su bili kuvari kod nas. Divni momci, odlični radnici, savesni, odgovorni. Došli su kod mene, kažu, direktore, našli smo posao u Nemačkoj, 1500 eura je plata, stan i hrana obezbeđeni, mi bismo išli. Vi se nećete ljutiti. Nemam ja šta da se ljuti. Ja mogu samo da izrazim svoje duboko žaljenje što mladi ljudi odlaze iz Subotice i što tako vredni i stručni ljudi odlaze trbuhom za kruhom. Nažalost, ovde oni nisu mogli ostvariti više od 200 eura, nepunih 200 eura, 22-3 hiljade dinara su mogli da zarade i svakako ih razumem što su otišli. A problem je naći sad ponovo dva dobra kuvara, jedno što ih nema na tržištu, a drugo, što saglasnost za zapošljavanje neću dobiti vjerovatno jedno pola godine, možda i 7-8 meseci dok iz ministarstva odobre da zaposlimo kuvare. I do tada se moramo snalaziti sa pomoćnim osobljem. Dobro, imamo još dva kuvara, ali gro posla će preuzeti pomoćno osoblje i problem je sa bolovanjima. Znate, nama je prosek plate u ustanovi oko 24.000 dinara. Izuzetno nizak prosek. I svi oni koji su na minimalcu ili ispod toga, kad odu na bolovanje, nemaju nikakvo umanjenje. Nažalost, imamo pojavu i zloupotreba bolovanja.
koje su jako teško dokazive, naravno, znate, kad se ode kod lekara, kad lekar ispiše dijagnozu da to niko neće oboriti, ali odlaze nam ljudi, po 2-3 nedelje su na bolovanju, po nedelju 2 dana rade, vraćaju se. Mislim, to je malo nekorektno, jer njih nekorektno je zbog onih koji ostaju raditi, jer neko mora voditi njihov deo posla. Tako da, ogromni su problemi, a primanja su izuzetno mala. Naravno, nas je ovde u socijalnoj zaštiti pogodio i ono, uvođenje zakona o platnim razredima, nama je svima skinut minuli rad, recimo ja posle 34 godine radnog staža imam nula minuli rad, ali Bože moj, tako je kako je, šta da radimo. Ja sam svestan toga da se može potrošiti samo ono što je zarađeno i da država ne može da izdvoji više nego što ima, ali želim samo da naglasim da je trenutna situacija prilično alarmantna i dosta teška u ove oblasti i uopšte u socijali, u zdravstvu, svugde su veliki problemi. Imamo problemi sa lekarima, dobro bi bilo zaposliti dva lekara, po tome mi po standardima imamo pravo na dva lekara. Nažalost, 2013. kada je sve zamrznuto, mi nismo imali zaposlene lekare, nego su posao lekara obavljali konsultanti po ugovoru. I od 2013. nikako ne možemo da dobijemo saglasnost. Saglasnost stoji u ministarstvu, čekamo da bismo zaposlili lekara, ali to će biti jako teško. Tako da i dalje imamo 5 lekara opšte prakse angažovanih po ugovoru o delu i 3 specijaliste. Znači 8 lekara pokrivaju naše potrebe, ali i to je nedovoljno, jer dobro bi bilo imati makar 2 lekara u stalnom radnom odnosu koji bi puno radno vreme provodili uz pacijente, sa pacijentima. Drugačiji odnos imaju i pacijenti sa lekarom kada svaki dan sreću istog čoveka. To su stariji ljudi, teško prihvate promene, a nama se dešava da angažujemo lekare na po 2 sata u ugovoru o delu i svaki dan dolazi drugi lekar. Jako, jako je teško raditi u takvim uslovima. Nadam se da će ovo sve biti prepoznato. Imamo jako dobru saradnju sa ministarstvom, kažem, ja moram da naglasim da nam puno znači što je svoj Nenad Ivaniševi tamo Subotičanin je, 14 godina je vodio, bio na čelu ove ustanove, jako dobro zna svu problematiku i zaista se puno trudi da nam pomogne da prevaziđemo te probleme koje imamo. Što se tiče, kada je reč o projektima energetske efikasnosti, da li će se nešto dešavati i u 2015. godini? Mi svakako učestvujemo na svim konkursima, koliko sam pratio pokrajinski budžet ove godine ponovo predviđa određen iznos sredstava za energetsku efikasnost. Mi smo uradili puno toga na podizanju energetske efikasnosti. Da, zaboravio sam da kažem, kada sam sumirao prošlu godinu, smo dobili pred kraj godine još dodatnih 2 miliona dinara za postavljanje solarnih panela u domu za odrasla lica, gde će se sanitarna voda grejati na solarne panele. I svakako ćemo konkurisati. Od te energetske efikasnosti urađena je PVC stolarija u domu Dudova Šuma je kompletna PVC stolarija i sada je završena termoizolacija fasade. U domu za negu je deo stolarije rešen, tamo ostaje fasada da se uradi i ostaje na takođe i fasada u domu za odrasla lica u Beličikoša. Svakako ćemo konkurisati ove godine kod pokrajinskog sekretarijata, pokrajinske vlade, zavisno preko kog sekretarijata, ali najverovatnije preko sekretarijata za energetiku će biti raspisani konkursi i očekujem da ćemo i odatle naići na razumevanje, ćemo dobiti određenu podršku za tu energetsku efikasnost. U toku je javna nabavka za izvođenje radova na postavljanju kotla na biomasu u domu za odrasla lica i, kažem, eto, do sledećeg grejne sezone ćemo sigurno i tamo preći na biopelet. Znate, ja ne znam koliko ljudi znaju u stvari šta je to grejanje na biomasu, svi očekuju će tu neki šleperi sa slamom, granjem i nečim tutnjati kroz grad i dovoziti to, radi se o briketiranim peletama koje liče otprilike na one peletice pri kojima se kuce i mace hrane, eto tako to izgleda, znate. I to je, mislim, vrlo jednostavna primjena, to se kipuje u kontejner koji ima elektronski dozator, unosi, ubacuje u gorionik, sagoreva, pepela bude možda na dnevnom nivou pa kilograma. Znači, to je vrlo, vrlo prihvatljivo za urbane uslove. Jer svako kad pomenete biomasu, svi očekuju masu. Nema tu mase, to je samo
energent, iz biomase je napravljen energent. Na zapadu je dosta jaka institucija, tako da kažem, volonterizma u oblasti socijalne zaštite. Koliko je to kod vas? Znate, pitanje volonterizma podrazumeva da je neko, da bi bio volonter, mora biti prvo lično obezbeđen, dobro situiran, da ima dovoljno slobodnog vremena i da može da se posveti svoje slobodno vreme da utroši za to da bi pomogao drugima. Kod nas su ljudi vrlo loše materijalno situirani, bave se sobom i vrlo malo vremena imaju za volonterizam. Ja verujem, kada bi se to pokušao institucionalno organizovati, da bi tu bilo prostora, ali za sada je jedina institucija koja se vodi socijalnu zaštitu država, pardon, nije jedina, ima humanitarnih organizacija, ali to je sasvim drugi oblik pomoći i zaštite. To je pomoć na taj način što će nekome dati hranu, što će nekome obezbediti odeću, što će mu možda obezbediti deo ogreva i slično, to rade humanitarne organizacije, ali pravu institucionalnu socijalnu zaštitu uglavnom radi država preko, da li kroz, preko direktno država, pokrajina, lokalna samouprava. Mi ćemo i ove godine, nažalost, imati problem sa sredstvima za otvorenu zaštitu. Od grada smo budžetom dobili svega 39 miliona, a realno troškovi otvorene zaštite su oko 50 miliona. Mi ćemo pokušati da od pokrajine izdejstvujemo kao prošle godine da nam se obezbedi taj nedostajući deo sredstava. Ukoliko ne naiđemo na razumevanje u pokrajinskoj vladi, onda ćemo, nažalost, morati da redukujemo nivo te otvorene zaštite. Mi trenutno u otvorenoj zaštiti imamo 850 korisnika, što je izuzetno veliki broj. To su ljudi koji su u stanju i zdravstvene i socijalne potrebe. Znate. Mi pružamo negu u kući, pružamo pomoć spremanja u kući i tako dalje, tako da 850 korisnika je zaista veliki broj. Znate, 850 korisnika na jednom mestu i nije tako veliki problem, to bi se dalo odraditi, ali 850 korisnika i na 850 adresa na celoj teritoriji grada i to je zaista teško pokriti. Imamo tih 11 gerontoloških klubova, tu računam i klubove u prigradskim naseljima, znate, nije baš jednostavno pokrivati Bajmok, koji je 25-6 km od Subotice. Isto tako, Đurđin, Stari Žednik, nažalost, gerontološki klub u Čanteviru se nije primio, uslovno kažem, ali očekujem da ćemo i tamo poraditi nešto, jednog dana kad bude sredstava za to, kad lokalna samouprava prepozna potrebu za tim. U prethodnom periodu je jako puno urađeno na širenju te mreže otvorene zaštite. Nažalost, sa sredstvima koje se sada izdvajaju, mi nismo u stanju da pokrivamo dostignuti nivo, a ne da dalje širimo. Kažem, prosto moramo tu nalaziti alternativne izvore sredstava. Očekujemo od ove godine da će nam lokalna samouprava indirektno pomoći na jedan drugi način. Naime, prema zakonu o poljoprivrednom zemljištu, ustanove ovakvog tipa kao što je gerontološki centar, imaju pravo da od lokalne samouprave dobiju na korišćenje do 100 hektara zemlje bez naknade. Mi smo podneli zahtev prošle godine, čim sam ja došao u ustanovu, odnosno podneli zahtev da nam lokalna samouprava odobri korišćenje 100 hektara poljoprivrednog zemljišta. Dobili smo odgovor od gradonačelnika, gde je rečeno da je program za prošlu 2014. prošao, da je ministarstvo dalo na njega saglasnost i da ga sada više ne mogu menjati, ali da se početkom 2015. javimo i da će lokalna samouprava imati razumevanje za naš zahtev i da će se to naći u programu. Mi smo taj zahtev obnovili sada u januaru i očekujem da će ove godine ući u program i ukoliko dobijemo tih 100 hektara zemlje, tu bismo kroz organizovanu ratarsku proizvodnju, mislim, mogli obezbediti jedan deo tih nedostajućih sredstava. Znate, velika je stvar ako dobijete 100 hektara zemlje gde je zakupnina, ne znam, po hektaru 20.000 dinara, a ne morate da platite, već je očigledno da tu mora biti prostora za neku, kažem, uslovnu zaradu koja bi se mogla upotrebiti u unapređenje, podizanje standarda korisnika i uopšte podizanje standarda usluga koje je pružena. Naravno, mi tu zemlju ne možemo izdavati da u podzakup, mi to moramo sami obrađivati. I spremamo se za to da naručujemo usluge na tržištu, organizujemo proizvodnju i mislim da će to, ajde da kažem, poboljšati materijalni položaj naših korisnika.